Mudri maestro. A ti, pevaj narode, jer evo hita. Ne sme da stane krađa lopovlu, ne sme da stane prevara laž, ne sme da stane happy informe, ne sme da stane napredna vlast. Jer ako stane, krenut će ljudi, krenut će zemlja, krenut će sve. Jer ako stane, krenut će tužbe, krenut će mnogi u zatvore. Ne sme da stane, nikako ne sme, jer svi ormani su prepuni. Kosturi vire, i ako stane, sve će to odmah da ispadne. Hajde još malo da foliramo, da nam je stalo do Srbije. Ne sme da stane, ne sme ni malo, ako nam stane, eto nam robije. Nastavljamo naš jutarnji program, naš gost ovoga jutra, gospodin Dragan Jevučićević, ispred liste Informer. Dobro jutro, dobro nam došli. Najzadnje, bolje vas našao. Neko ko može merodavno da govori o Dijani Hrkalović. Ja sam ovde neke skaradne stvari rekao, zahtev jednog opozicionog lista, danas sam na svojoj strani, da Srbija promeni ime ili ime kompromitovano, da se Srbija zove Dixieland. Ali oni to ozbiljno govore. Evo sad, ali na nasumnoj strani kod tebe, ti si čovjek koji uvek ima neku informaciju više. Ovde ispada Dijana sakrila pare na računima, ljubavnica. Ranije su u istoj govore o njenim ljubavnicima, sad govore o ljubavnicama. Ona je imala jedno i drugo, kako kažu. E, sad, ali ti nemaš jedan drugi list, ima fotografiju gde se ljubi sa jednom. Imamo i to, nego nismo puštili. Čekaj, vi to niste, ali evo... Pa nije to nikakva nauka, to je ona objavljivala na društvenim mrežama, ona to nije krila. Čekaj, ovo je sve bilo na njenim profilima? Skoro sve. Ne, one slike iz kancelarije gde je pravila seksi selfie u kancelariji, to nije bilo, ali većina ovih drugih slika sa tim drugaricama... Ja sad ne znam da li si išao u tu kancelariju, ovdje su merodavni svedoci potvrdili da su te zaista fotografije nastale u njenoj kancelariji. Oni su višli u tu kancelariju, kaže to je taj njen radni sto, sve je tako. Liči, ja ne znam, nisam bio nikad u njenoj kancelariji, ali liči, da. Mislim, liči na te prostorije tamo u, kako mi to zovemo, SIV. Ili kako se zove, palata, ili gde oni sede, ne znam. Ali nije u tome poenta. Poenta je u tome da je to sad sve zvuči zanimljivo okolo, to što mi pišemo, što vi pričate, pa je to zanimljivo ljudima, pa je li ovo ili ono. Ja sam ti u hodniku ispričao nešto što čak ni do tebe nije stiglo. Ali vidite, Dijana Hrkalović je bila državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova i kao takva je, osnovana se sumnja, postoje ozbiljni dokazi, bila, kako da kažem, radila je na ovaj i onaj način radila za mafiju, biram reči. Dakle, i to je stvar koja je mnogo ozbiljna i koja mora najozbiljnije moguće se istražiti. To uopšte nije šala, nije pošalica. Ali treba ih kažiti... Imate drugu ženu policije, drugog čoveka policije koja je na vezi sa, kažu svi podaci, klanom Miljković-Belivuk, sa njima najtešnije moguće zarađuje, sarađuje prema dostupnim podacima i sa ovim crnogorskim kavačkim klanom. Umešana je, opet kažu, ozbiljne policijske informacije iz istrage u neke, direktno u neke likvidacije. Dakle, to su stvari koje moraju da se račiste. A to da li ona imala
devojku, da li je imala dečka, da li je bila... To je sve lepo, to nisu krivična djela. To je njena privatna stvar i to nema ništa sporno. Mi danas pišemo o tome, dakle, policija pokušava da uđe u trag njenim parama. U toku istrage utvrđeno je da je ona uzimala značajan deo para od zarade klana Belivuk. Dakle, to se radi o stotinama hiljada evra. Ona je bila u poslu s njima. Tako je. Ovdje piše da je pretvorila u bitcoine. Vidite, u toku pretresa posle hapšanja po nalogu tužilaštva i suda, dakle, toku pretresa njenog stana u kome je uhapšena je pronađen sef, u tom sefu je nađeno 49.000 evra u parama. I nakit vredan za koji procenjuju da je vredan oko 20.000 evra. I na računima privatnim imala, na svojim računima tekućim u bankama, imala nešto oko 150.000 dinara. Dakle, i sad je logično da se policajci pitaju gdje su te pare. I onda su našli neke zanimljive transakcije, o tome Informer danas detaljno piše. Evo, šta, vi kažete, jedna Dijanina Ljubavnica je 2018. od tajkunske firme dobila honorar od 350.000 evra i te pare prebacila na Kipa. Imate tu, neću da kažem čime se bavi, ali zaposlenu u javnom sektoru devojku koja je bila u jednom trenutku intimna prijateljica Dijane Hrkalović i one su... ne mogu da kažem živele zajedno, ali vrlo često su bile zajedno i vrlo često su provodile vreme zajedno, dakle bile su u ozbiljnoj vezi. To je u jednom stanu na Vračaru. Dakle, ta devojka je zaposlena u javnom sektoru za neku solidnu platu, ali ništa specijalno i odjednom ona sklapa nekakav ugovor sa jednom tajkunskom firmom, znamo i koja firma, ali u interesu istrage sam obećao da neću da objavljujem, sa tom firmom, dakle, sklapa ugovor i onda joj posle 6 mjeseci navodno konsultinga i nekakvih poslova ta tajkunska firma isplaćuje dinarsku protivrednost na račun 350.000 evra gore-dole. Oko tri, tako, kad se preračuna iz dinara, nekih malo više od 350.000 evra. I ona, ta devojka, plaća na to sve poreze koji su potrebni, jel tako, podiže te pare i preko jedne druge banke ih prebacuje na Kipar. Sumnje se da su tako oprane, da su na taj način oprane krvave mafijaške pare i postoji još nekoliko sumnjivih transakcija osoba koji su također povezani sa Hrkalovićevom i to je predmet istrage. Kao što se osnovano sumnje, o tome smo još proletos pričali, da je veliki deo para koje je ona stekla tim kriminalnim aktivnostima zapravo završio u bitcoinima. A bitcoine, to je kriptovaluta, da vas podsjetim, je naveliko kupovao Veljko Belivuk, Velja Nevolja zloglasni, ovaj koljač iz Ritopeka. Dakle, on je, opet je to istraga policijska utvrdila, gotovo sve pare koje je zarađivao od kriminala, od tih monstruoznih ubistava, dilovanja droge i čega, pretvara u bitcoin. I sad je to veliki problem, jer znate, ja se ne razumijem u te kriptovalute, ali oni su, koji se razumiju, su mi objasnili da do tih kriptovaluta može da dođe samo vlasnik putem određene šifre. Niko drugi ne može. Nijedna država, nijedna banka, niko drugi. A da li se Dijana dovodi u vezu sa tim i da li zbog toga može biti procesuirana, da li se to može staviti na teret? Pošto u ovom trenutku to nije. Upravo taj novac, krvavi To država pokušava dođe do tih para jer to su nezakonito, nelegalno stečene pare i država po svim zakonima ima pravo da oduzme te pare. Ali to je, kako bih rekao, sekundarni, ne toliko bitno delo u njenom slučaju. U njenom slučaju, kao i slučaju ovih iz Belivuka, tu su mnogo ozbiljnija dela. Dakle, postoje indicije da je gospođa umešana u ubistvo Vladimira Popovića, Vlade Popa, da je umešana u druge advokata Miša Ognjanovića. Znate, imate dokazanu sad već... Objavljen je scenogram. Tako je. Dakle, vi vidite, pa to ništa ne dokazuje, ali je vrlo indikativno. Znate, njih dvojica sede u kafiću, ako se dobro sećam, maja, ne maja, nego negde, početak maja 2018. ili april 2018. i razgovaraju o Dijani Hrkalović. U roku od manje od mjesec dana taj Miloradović, Dragoslav Miloradović Gale, kum Luke Bojovića biva ubijen na Karaburmi ispred svoje autoperionice, a onda posle dva i po mjeseca biva ubijen i Miša Ognjanović. I sad, šta je presudio? Nije to što su oni govorili kako ona izgleda, šta bi joj radili, kakve ima gaćice, nego govore da ona ima dijagnozu i kako će oni da nađu dijagnozu u Požarevcu. Nedugo posle, ima tu mnogo indikacija, to policajci treba da raščiste do kraja i tužilaštvo treba da prikupi sve dokaze da bi ona bila zvanično optužena za to, ali znate, posle ubistva Vlade Popa, ona je po dostupnim informacijama otišla u Izrael i tamo bila 45 dana i krila se od nečega. A onda se vratila u Srbiju. Sve vreme je bila državni sekretar. Dakle, nije ona dala ostavku. Kad je bila u Izraelu, da li je ona bila smenjena?
Prema našim informacijama zvanično nije bilo spajanja. Da li je bilo nezvanično, neformalno, to treba da odgovori neko iz sadašnjeg ministarstva unutrašnjih poslova. Kad se vratila, promenila ime u Nikarina, ali dobro. To su sve bizarnosti koje pokazuju kako je to koloritna ličnost, da ne potrebi neki drugi izraz. Suština je u tome da je ta gospođa, prema svim dostupnim informacijama, bila direktno uvezana sa koljačkim klanom Belivuka i Miljkovića. Suština je u tome da je ona bila uvezana na one njihove Sky telefone. To je također gotovo, koliko ja znam, u istrazi nepobitno utvrđeno. Dakle, ako je bila uvezana na te Sky telefone, to nam govori da je znala za sva ona monstruozna ubistva koje sad snimke smo neke videli, a verujte mi, ima toga mnogo gorih stvari. Da je za ta ubistva znao i ministar Stefanović i da je inspektoru rekao da ne preduzima ništa, da ne ide u Ritopek. I to je predmet istrage. Da se to prepusti novom ministru, on odlazi. Da budemo pošteni, da budemo pošteni. Da li je to istina? Da budemo pošteni. Ne znam da li je istina, ali da budemo pošteni. Inspektor Bilačić, čini mi se, kod gospodina Đukanovića je rekao da je on predložio upad u Ritopek, a da mu je Stefanović rekao da tamo ne ide, da je uskoro sledi promjena u ministarstvu unutrašnjih poslova, da je on umoran čovjek i da ne može tim da se bavi, nek sačeka sljedećeg ministra za mjesec dana. To je ono što sam pročitao, ja ne znam šta je istina, zaista, nema dokaza, ja ih bar ne znam i nema dokaza da je bivši ministar znao za sve to, država treba da utvrdi, ne znam da li je moguće da imate državnog sekretara koji je umešan u sve to, a da ministar ništa ne zna, teoretski jeste moguće, da li je tako zaista bilo, vidjet ćemo. E sad, ne znam, ja sam siguran, kome je bio šef, samo ona Stefanović ili Stefanović njom? Samo da vam kažem, pa ko zna? Ko to zna? Možda je bio, ko zna ko je bio. Dakle, očigledno je neko iz vrha države radio o glavi predsjedniku države. I to je sad jasno kao dan. Ta Dijana Hrkalović o kojoj pričamo o posljednjih nekoliko minuta je, dakle, bila predvodnik akcije prisluškivanja, sada to znamo, dakle, prisluškivanja predsjednika Vučića. Ona je naređivala njegovo tajno praćanje. Evo, ona mogla da naređuje, pošto pročitala sam u, ne znam sada u kojim novinama, da su neki stručnjaci rekli da ona nije bila na poziciji da ona mogla da deli takva naređenja. Pa ona ih je delila, a da li je bila na poziciji, ne znam. Uglavnom, sva su ta naređenja bila... I bitno je da su joj slušali. Sva su ta naređenja bila usmena i osim jednog policajca, ja ne znam da se iko suprotstavio tome, ili dvojice, da ne grešim dušu. Imate primjer Dejana Jovića, ja sam ga malo poznavao, inspektora Beogradske policije, kriminalističke policije, koji je bukvalno život mu uništen, na kraju i umro od tog proganjanja, jer je insistirao na utvrđivanju istine o zločinima Belivuk-Miljković. Čekaj, on je uhapsio i Miljkovića i Belivuka, optužio je za ubistvo na šinama i ona je sve učinila da se ti dokaze DNK sklone. Uklonila je preko svojih ljudi, to sada tvrdi tužilaštvo, uklonila je, zaprljala, uništila te tragove da bi Miljković i Belivuk bili oslobođeni, a onda je policajca koji je radio na tom slučaju, Dejana Jovića, proglasila za korumpiranog i kriminalnog policajca, uhapsila ga, držala ga, uslovno sve govorim, ne ona, ali taj sistem, držali su ga mjesec dana u pritvoru, podigli su nekakvu optužnicu, posle godinu i pol suđenja, sud je dokazao da su sve laži, apsolutno. Jović dobio rešenje da bude vraćen na svoje staro radno mesto. Ministarstvo tada odbija da ga vrati na radno mesto i postavljaju ga na neko tamo nebitno mesto u odeljenje za strance. I on biva najstrašnije šikaniran, razboljeva se, onda na kraju dobija koronu i čovjek umire. A njegov otac je meni rekao i ostaje pri tom iskazu da je on ubijen u bolnici i da je Dijana naredila njegovu ubistvu. Ja to ne znam i nemam... Policija, ja sam ga pozvao, dođe u emisiju da to svedoči. On nije dobio dozvolu u interesu istrage. Proverava se to što je on rekao. Ja to ne znam, ali Vučko, ti znaš. Ja to ne znam, istraga to treba da utvrdi. Treba imati razumevanje za oca, ipak je svaki roditelj koji ostane bez deteta... I bio je svedok šta je sve doživio njegov sin. Ali ne ti, ali neki drugi tabloidi koji sada govore i rehabilituju i Milačića i Jovića. Sećamo se da pre 2, 3, 4 godine su objavili najstrašnije priče o njima. Da su saradnici mafije. O Milačiću ne znam, ali o jednom i o drugom. O Joviću znam. O Joviću je objavljivano svašta, u Informeru nije.
osim zvaničnih verzija, mi smo dakle prenosili ono što zvanični državni organi u tom trenutku su objavljivali. Ali neke novine su objavljivali, pa neke novine su, tako je, neke novine su objavljivali. A sad te novine sažaljevaju njih, predstavljaju kao junake. Ali s druge strane morate, tako je, ali s druge strane morate da imate razumevanje negdje za te novine. Neko je njima to dao. Tako je, neko oni su imali kredibilan izvor. Dakle, vidite, a govorilo se da je Dijana tada i dirigovala medijima, ovdje su neki glavni urednici pričali kako ih je pozivala. Tebe nije pozivala. Mene nije nikad pozivala. Da ali da su neki išli na saslušanja, da im je davala šta da pišu. Ne znam, ja, mene nikad nije pozvala, nisam išao nikad. Mislim da sam vidio s njom jednom ili dva puta, ali vrlo službeno u prolazu. Dakle, zaista ne znam ništa o njoj osim ovoga što objavljujemo i što se u javnosti manje više zna. Ali opet vam kažem, suština je u tome da je ona bila drugi čovjek policije koja je bila na vezi s mafijom. To mora se raskrstiti do kraja. Da li je ona šef mafije ili imala nekog iznad sebe? Ja mislim da je imala nekog iznad sebe. Neko je rekao u nekoj emisiji, možda i kod vas u Ćirilici, ajde da razmislimo ovako, ako su oni zaista imali ideju da sruše predsjednika Vučića, a sve ukazuje da jesu, dakle pratili su ga, prisluškivali su ga, pripremali su snajper da ga ubiju, ne znam šta su sve radili, namještali su Jovanjicu, šta su sve spremali i radili. Dakle, ako sve to znamo, onda se postavlja logično pitanje, a da su oni to uradili, da su recimo naterali Vučića, da su uhapsili brata pa ga naterali na ostavku, da su ga, ne daj Bože, ubili ili da su na bilo koji način ga sklonili drugi. Dakle, koga bi postavili za predsjednika premijera? Pa sigurno ne bi Veljka Belivuka. Sigurno ne bi Miljkovića, sigurno ne bi ni Dijanu Hrkalović. Nego neko je tu morao da postoji. Koji je plakao kad ga Vučić nije postavio za premijera, jer je smatrao da je on njegov najbliži saradnik. A ko je taj? Ko je plakao kad je Ana Brnabić postavljena za premijera? Pa ne znam, zaista ne sećam se. Pa dobro, neka utvrdi informer. Nisam ovlašen da saopšti. Zna se ko je smatrao sebe za čovjeka broj 2 u Srpskoj naprednoj strani. Marić zna ono što ja ne znam, zaista. Ja stvarno ne znam ko je plakao, nisam čuo. Tad su bili kandidati, koliko se ja sećam, 2017. posle predsjedničkih izbora, kandidati za premijera su, koliko se ja sećam, bili Ivica Dačić i Ana Brnabić. A Stefanović? Koliko se sećam. Ne znam za taj podatak. Ne znam, ali dobro, moguće je, sve moguće. Rezultati Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u poslednje 4 godine su bolje nego ikada ranije. Od kada je ministar Nebojša Stefanović na čelu ministarstva, broj ukupno izvršenih krivičnih dela u našoj zemlji je za skoro 9% manji u odnosu na isti period prije toga. Izvršeno je 17% manje krivičnih dela protiv imovine, 19% manje ubistava, a značajno su povećane zaplene narkotika. Tačnije, u posljednje 4 godine policija je oduzela 13,7 tona narkotika, što je za čak 43% više nego u istom periodu pre toga. Strašno je kada izgubimo i jedan mladi život zbog konzumiranja narkotika, ali MUP će uložiti sve napore da još smanji prisustvo sintetičkih i drugih droga na našim ulicama. Dosta toga je već urađeno. Prošle godine je otkrivena prva laboratorija ekstazije u Srbiji, a zaplena sintetičkih droga je značajno povećana. U poslednje 4 godine oduzeto je 1.800.000 tableta, što je 3 puta više nego ranije. Kada je reč o ubistvima, zahvaljujući napornom i posvećenom radu Beogradske policije, rasvetljeno je više od polovine kriminalnih obračuna u Beogradu ove godine. To nije ni malo lak posao jer se radi o profesionalno izvedenim ubistvima. Poslednji u nizu rasvetljenih ubistava je ubistvo Luke Radulovića. Želim da napomenem da je značajno unapređena međunarodna policijska saradnja koja ranije skoro da nije ni postojala. Izuzetni rezultati su ostvareni u saradnji sa policijama Španije, Češke, Nemačke, Austrije i zahvaljujući tome su uhapšeni i procesuirane mnoge organizovane kriminalne grupe koje su delovale na međunarodnom planu. Mnogo toga je urađeno i na suzbijanju kriminala i korupcije u redovima policije. Od dolaska ministra Stefanovića do danas procesuirano je 768 policijskih službenika, od kojih je 110 bilo rukovodilaca u MUP-u. Svi ovi podaci jasno govore da je prošlo vreme kada nije postojala iskrena volja da se država obračuna sa kriminalom. Dolaskom ministra Stefanovića taj period je iza nas. Jer danas ne postoje kriminalci kojima policajac ne sme da priđe, da zatraži dokumenta i da izvrši pretres njih i njihovog vozila. Za razliku od nekih ranijih perioda kada su kriminalci slobodno šetali ulicama i bili ugledni građani, koje niko nije smeo ni da pogleda, kamoli uhapsi, više nema zaštićenih. Vi večeras, ako napravite raciju u Obrenovcu, vi ćete naći 2 tone droge, sigurno. Za njih u Obrenovcu ne važi policijski čovjek, ne važi 9 sati. A što ga čuvaju u Obrenovcu? Zato što je to pristupna stanica Beogradu.
I vama dođe operacija. Tu se štekuje. Sinoć je bila operacija u Obrenovcu, velikih razmera, ali oni koji su glavni kršioci, za oni koji su zajedni, koji su kršili te norme zatvaranja lokala i svega ostaloga, ti glavni, šta se desilo sa njima? Oni su dobili dojavu. Ista stvar je po beogradskim splavovima, ista stvar je u Mladenovcu, ista stvar je u svim ovim beogradskim naseljima, od Borče pa nadalje. Tamo, kad prođete uveče kolima, šta ćete vidjeti? Do dva, tri, za njih policijski, za njih mere izolacije ne važe. Šta se dešava u tom sistemu? Kakvi škaljarci? Pa vi će nam doći glave. Zašto? Ovi nam pune bolnice i kada dođe red na nekog čoveka kome zaista treba njega, nekog recimo kroničnog bolesnika, neće moći da dođe na red jer ovi koji su divljali po splavovima, oni su napunili bolnice. Prema tome, škaljarci, pa to se rešava vrlo elegantno. Prvo, vi znate da u svakoj službi postoje ta obaveštajna komponenta. Ta obaveštajna komponenta, ona vam govori gde se oni kreću, ko su im jaci, saradnici, kakva je to mreža. Vi morate da imate slik toga. Kad imate sliku, onda je vrlo jednostavno, onda delujete po njima. Zašto neko ne deluje po toj mreži i zašto je grad, ja to pričam 10 godina ako se sećaš, ne može niko da me uveri da mi radimo nešto kako treba u Srbiji po tom pitanju kad je gram heroina i kokaina u Beogradu jeftiniji nego u Tirani. I zato smo dobili opomenu. Čak od Ujedinjenih nacija, jer pre izvesnog vremena mi smo dali podatak da je u Beogradu gram kokaina 75 eura, što nije nigde na svetu, nigde, čak, razumete? Vama cena narkotika diktira zapravo da li država nešto radi ili ne. Što su jače represivne mere, što ga je teže naći, cena je veća. Pa kod nas, evo, nema, dok su one škole bile, pa vi niste imali školu u kom dvorištu, niste našli igle, ne znam ovo, ne znam ono. I to opet ne možemo da krivimo samo policiju. Deca u osnovnoj školi su narkodile. Pa, dotre smo do. Jel treba da progutam knedlu? To je toliko veliki novac. To naravno nije profit, to su prihodi, ali sad su ti prihodi 1,80 milijardi. 1,80 milijardi. Sam si ti to potpisao, nije to rekao Vučić, nije to rekao Ćulibrk, nije to rekla Drakulić ili bilo ko drugi. To si ti sam poslao u APR. Ok, a da li je možda sporno i to što su pre godinu i po dve dana provladini tabloidi prisili da je i Koke zaoštetio državu za 600 miliona evra i sad nikom jesu, ništa? Jesu, ne, ne, ima postupak koliko znam protiv Kokeze, ali ja nisam video tako čiste dokaze za 600 miliona, video sam za ozbiljan novac, ali on je mnogo manje od toga. Ja samo citiram naslovne, čini mi se Kurir, Informer, baš je 600 miliona ostalo. Nemojte da se ljutite, nisam urednik tih medija, baš kao ni ovog vaša. Samo vam govorim da se pisalo o tome i odjednom se začutalo. Ali zamislite, za razliku od gospodina Kokeze protiv kojeg se vodi postupak, protiv Dragana Đilasa koji je zaradio 10-struku, više se ne vodi postupak. Ja zato pitam. Pa i meni je čudno, da, kao i vam. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Nisam video tako čiste dokaze za 600 miliona, video sam za ozbiljan novac, ali on je mnogo manje od toga. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ali ono što je važno, to je da mislim da je to apsolutno nemoralno, zato što si te pare zarađene u vreme dok je neko bio funkcioner javne vlasti, to je toliko veliki novac. To naravno nije profit, to su prihodi, ali sad su ti prihodi 1,80 milijardi. Thank you.
da li je prvom čoveku srpskog fudbala Slaviši Kokezi iko predvideo četvorosatni razgovor sa policijom, koji uopšte nema veze s fudbalom? Razumem se, Leibniz, Al Capone i Don Vito Corleone u jednom. Aha. Mediji prenose da je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije priveden na osnovu onoga što je MUP-u ispričao pre nekoliko dana uhapšeni Aleksandar Kajmaković, poznati kao Aca Bosanac. Taj suvlasnik više beogradskih restorana i klubova objasnio je, prenose mediji, da ga je u poslovni odnos sa grupom vođa navijača Veljka Belivuka uveo upravo Kokeza. Prvo ga je upoznao sa Veljom Nevoljom, a zatim navodno i ubedio da obezbeđenje kazine na Terazijama treba da preuzmu navijači Partizana. Rekao mi je da imaju najbolje obezbeđenje, da mogu da spreče dolazak kriminalaca i da neće biti problema sa navijačima. O vezama Slaviše Kokeze sa nedavno uhapšenim delom Južne tribine još nema zvaničnih informacija. Svi mi fudbalski radnici, sportski radnici osjećamo jednu veliku sramotu i poniženost što jedan takav čovjek uopšte može da bude deo sporta. Siguran sam da smo bar malo pravna država, da bi Slaviša Kokeza trebao da bude i priveden i procesuiran za sve malverzacije koje se dešavaju u srpskom fudbalu od kada je on predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja sam spreman da takav svoj stav branim na bilo kojem sudu. Slaviša Kokeza priveden je na informativni razgovor u svojstvu građanina i pušten je posle zakonska maksimalna 4 sata. Pojedini mediji prenose da je prvi čovjek Fudbalskog saveza Srbije odbio poligrafsko ispitivanje. I kada je, kako pišu novosti, bilo reči o benignijim temama i kada je upitan da li je učestvovao u pripremanju ubistva predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Javnost je predvodnika srpskog fudbala upoznala sa zavojem na glavi i gipsom na ruci kada je 2008. u sedištu Radikala objašnjavao da je te povrede zadobio braneći Vučića od policijskog batinjanja na protestu zbog hapšenja Radovana Karadžića. 4 godine kasnije Kokeza je ušao u upravu crveno-belih, a ostavku na mesto podpredsjednika kluba iz Ljutice Bogdana podnio je 2015. da bi već naredne godine bio izabran za prvog čovjeka Fudbalskog saveza Srbije. Na vanrednim, po mnogima neregularnim izborima 2019. oročeni mandat predsjednika produžen mu je do 2023. Dijana Hrkalović, hoće li biti uhapšena ili ne? Pa oni ne mogu da uhapse Dijanu Hrkalović. Vidite iz iskaza da oni praktično serviraju penal Dijani Hrkalović, da je ona tobože bila sa njima u sukobu, da je maltretirala njihove žene i da je u sukobu sa Vučićem. Znači već se pravi teren da Dijana Hrkalović je ta koja će prezentovati dokaze. Jer ona naravno kad je odlazila iz MUP-a, ona je sve dokaze ponela sa sobom. I ona će očigledno biti neko ko politički treba da profitira iz celog ovog slučaja i kasnije da dogovara u nekoj novoj konstelaciji snaga i vlasti i za ostale iz te organizacije. Ona definitivno, sve zavisi kako se bude odvijala, ali nju neko sprema za ministra. Ajmo, kad smo kod ministra, ministar Stefanović, hoće li on biti smenjen, hoće li protiv njega da se pokrene postupak? A kako da se pokrene postupak? Zamislite, vi sazovete Stefanović i kažete, dobro, jesi li ti taj? On kaže, pa ja sam sve radio po nalogu Vučića. I on ima dokaze za to. Kako može da odgovara kad je sve rađeno po nalogu Vučića? Jer to je taj problem Vučiću, gde god zagrebe, šta će da ide na Kokezu, Kokeza u svemu sa Andrejem Vučićem. Mora da uhapsi Andreja Vučića, svog brata, ako hapsi Kokezu. Znate, ne vodi se franš na Andreja Vučića. Ali kad ne zagrebete, to je Kokeza i Andrej Popola u talu. I onda je to ta problematika, kako će da ide na Kokezu i to, kako on može da ide na svoje ljude. Prema pisanju portala Nova.rs, policija još od prošle godine proverava sumnjive poslove Slaviše Kokeze, bivšeg prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije, koji se odnose na nameštanje utakmica, ali i donaciju FIFA i UEFA od 130.000 evra Fudbalskom klubu Bežanija i navode da je pola te sume taj klub navodno morao da vrati Fudbalskom savezu Srbije. Također proverava se da li je bilo uplate od 1.000.000 dinara na račun FK Bežanija, ko je uplatio i koji je bio osnov uplate, a koji su potom uplaćeni FSS-u kao kazne. Mislim da su jalovi pokušaj naše policije da istraži stvari vezane za Kokezu, pošto je očigledno on u inostranstvu već duže vreme. Taj fudbalski klub očigledno nije jedina Bežanija koja se sa njim može povezati. Dakle, taj čovek je lepo pokupio novac koji je stekao u senci ovog režima i nalazi se na nekom za njega boljem i vjerovato toplijem mestu.
Stefanović podsjeća na povezanost Kokeze sa firmom ProInter, koja je, kako tvrdi, uvek dobijala tendere za softversko opremanje skoro svih ministarstava i javnih preduzeća za više milionske iznose u evrima. Prva Slavišina firma koja je registrovao se zvala Srećni milioner. Tako da ova Bežanija i Srećni milioner u stvari jesu deo jedne naizgled komične slike u kojoj je Slaviša Kokeza simbol ovog režima i ove vlasti, dakle čovek koji od prodavca cigareta i kafeđije preko noći postaje jedan od najvećih tajkuna povezanih sa vlašću. Bukvalno svaki domen privrede, institucija, fudbala, reklamnog prostora, softvera, bilo šta da zagrebete, naći ćete na neku firmu za koju se sumnja da je direktno ili indirektno povezana sa Slavišom Kokezom. To je bio baš onako Vučićev funkcioner kog je on postavljao na različita mesta, od Crvene zvezde do Fudbalskog saveza. Mislim da je suštinski i najveći problem oko Slaviše Kokeze nastao onog trenutka kada je objavljeno da je on učestvovao u zaveri protiv predsednika Republike i mi se sećamo vrlo dobro da je predsednik to predstavio kao da mu je slomljeno srce zbog toga što Slaviša Kokeza je odbio da odgovori na poligrafsko pitanje da li je učestvovao u zaveri protiv njega. Šira javnost Slavišu Kokezu prvi put je upoznala sa čalmom na glavi i rukom u gipsu dok je sedeo na konferenciji za novinare pored Vučića i Nikolića koji su tvrdili da ih je Kokeza svojim telom branio od policijskih brutalnosti na protestima oko hapšenja Radovana Karadžića. Đuro Svilar, Televizija Nova. Pa evo, gospodo, ja ću da vam objasnim. Pošto se vi toliko pravite ludi, ne sjećate se sopstvenih laži koje ste vi plasirali o Andreju vezano za Jovanjicu, sad se vi kao nešto iščuđavate, imate amneziju, ne nudite nikakvo objašnjenje za svoje laži, niti izvinjenje za svoje laži, i iščuđavate se što predsednik ističe svog brata. Pa sramota. Pa mislim, izgleda kao da misle da smo mi svi rasli u Saksiji, ili šta? Ili kao da imamo mi kratko pamćenje, projektuju se u nas, kao da mi imamo amneziju pa se ne sećamo njihovih laži. To ne ide tako. Dijana, ti si doktor psihologije, regularno završio fakultet, regularno doktorirala. Kolege sa Filozofskog fakulteta hvale da je to jedan najbolji doktorata poslednjih 10 godina u Beogradu. Hvala. Radila si u BI, radila si dugo u policiji. Šta je Jovanjica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjica i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam takođe ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle, te nepoštene policajce možete prepoznati po tom enormnom bogatstvu i to je stalno bilo kao, eto, oni sve, ne znam, Stefanović sve obaveštava predsednika, sve su to nalozi predsednika, ne, on nema nikakve veze s tim, sve on samo prenosi, on samo radi svoj posao, svi oni často rade svoj posao, u stvari sve vreme rade... To će da završi Dijana, ja ću obavesti predsednika, to je tako bilo. Sve vreme rade predsedniku iza leđa, ne obaveštavaju ga, ne obaveštavaju ga za mnogo stvari. Znate kako to funkcioniše? U stvari i muka mi je što to tako funkcioniše. Znate ono, verovatno ste to videli više puta. Ja imam dežavi kad to vidim. Nisam to ja. To znaš, onaj gore. Ne znam, čuti, molim te, ne. On je kriv za sve, on je odgovoran za sve. Ne bih ja, ali on je odgovoran za sve. Znaš, ne smijem ime da mu izgovorim kao neka force majeure. U stvari, sve prebacuju sve vreme na predsjednika, prebacuju odgovornost. Tako je, svi ti neki odmetnuti, na primjer, taj MUP koji fabrikuje aferu za aferu. Aferu za aferu. Sin je završio srednju školu, sad se sprema za studij, opet prošao, kažem, kroz
taj neki težak vremenski period koji je ovaj vezan i za oca i za celu porodicu, ali mislim, dobro. Je li doživljavao neprijatnosti u školi, ne znam? Pa jeste, pa smo, jeste, pa smo, mislim, bilo je to taj ružan napad, ovaj, rekao bih, te političke, hajke, mafije u stvari. I to je političko-policijsko-sudska mafija, na čijem čelu je bila ovaj Hrkalovićka i ovaj gospodin Neša. Aha. Što se kako ste došli u sukob, odnosno u kontakt sa njima? Kako je to sve izgledalo? Pa, i kako ste saznali da oni stoje iza toga? Pa saznao sam tako što sam bio, skoro sam pričao kod ovaj Dejan Andjusa, baš ovaj kod Dejan Andjusa. Ovaj, gledao sam u emisiju ovaj neki dan kod ovaj Vladimira Đukanovića na tu temu. Saznao sam tako što sam otišao da prijavim da vidim prvo što se desilo sa ovom bombom koja je bačena na kuću i s druge strane da prijavim pretnje koje mi je Mihajlovićeva, ili Mihajlovićeva Zorana rekla, tako je da nam je glava u torbi meni i njoj. Aha, šta to znači? Ja sam otišao da vidim, pa mislim, to sam ja otišao da pitam kao narodni poslanik. Nebojšu, najavio sam mu se, ujutro me sačekala Dijana Hrkalović na ulazu i odvela kod nje u kancelariju. Zajedno pio sam sa jednim mojim prijateljem. Ja kažem, valjda idemo kod ministra, mislim, obično se ide kod ministra. Ne, doći ministar ovde. I tako je bilo, došao je. Nebojša. Došao je on, onda je on pričao nekoj crnoj svesci, kako ima crnu svesku, gde su mu učinili jedni loše, drugi dobro. Gde ste vi bili? Pa meni je rekao da sam trenutno više na lošoj strani, mada nisam znao što, pa bi trebao nešto dobro da učinim za njega i tako dalje i tako dalje. Šta to znači? Možda neki novac? Pa ja ne mislim. Ja mislim da su oni od tog trenutka već spremali bili neki udar na Vučića i tako je. I mislim da se to posle toga i pokazalo da sam, eto, možda u tom trenutku predskazao šta će biti u budućnosti. I kakav je taj sastanak što ste imali sa njim? Kako je izgledao vama? Vrlo, vrlo kratak, bezobrazan, sa gornje distance, a znam ga ovu Hrkalovićevu nisam ni... Pre toga? Nisam ni poznao, ne, nisam ni poznao, zašto nije ništa značila u Srpskoj naprednoj stranci dok sam ja bio... Taj njihov odnos kako vam je delovao? Ljubavi ga je zvala. Ljubavi? Tako je. Dijana Nebojšu? Tako je. Tako je, tako da, mislim, to ja pričam, bilo je svedoka tu, tako da nema... Šta ste pomislili u tom trenutku? Pa, nisam pomislio ništa, nego sam doživao posle toga da je u zgradu Skupštine grada ušao SBPOK bez naloga, odmah nakon par sati nego što sam ja izašao iz MUP-a, to jest i naravno ja sam posle toga da ne bi dolazili ljudi ni u kakav problem sa njima, jer sam video da trenutno nije situacija da se rešiće, ja sam podneo ostavku i to je to. Eto, to je u kratkim crtama, znači, vezano za taj... Pre toga ne biste, odnosno, da se nije desio taj sastanak, vi ne biste podneli ostavku? Pa ne sastanak, nego nisam hteo da dovodim ljude u situaciju, jer sam video da su oni na jedan bezobziran način, znači, smetao sam Nebojši i Dijani. Video sam, ne znam, to je pitanje za njih. Dobro, u svakom slučaju, da, ali šta vi mislite? Ja mislim zato što ja sam uvek imao taj korektan odnos sa Aleksandrom, čak i kad sam mu davao savete, ja sam mu davao savete zdravorazumske, znači nikada i imao sam normalan odnos s njim i poštovali smo jedan drugog tu energiju koju jednostavno posjedujemo. Ja mislim i za sebe da imam dobru energiju, tu pokretačku energiju, a on pokazalo se da je on stvarno ima. Sad, s druge strane, dok radite sve te poslove, vi ne vidite mnoge stvari sa strane, onda verujete, naravno, ljudima
koji su pored vas i meni se to desilo mnogo puta, pretpostavljam i naravno, tebi, svima nama i niko ne može da kontroliše baš sve i svakog čoveka šta kad uradi. A posle kada ste saznali, kada ste istraživali, kada su vam ljudi rekli, kada ste razgovarali sa prijateljima, da. Šta ste saznali o Dijani? Sve najgore. Sve najgore. Po ovo što, mislim, glava mi je bila u torbi. Glava mi je bila u torbi i i jeste postojao taj njen odnos sa kriminalcima, ubicama pre svega. Znači, to je najbolje reći. Ali nije ni danas još uvek Vulin se bori koliko može, ali nije danas očišćen MUP još od svih tih. Deluje kao da imate neke informacije. Pa, mislim, kako bih vam rekao, imao sam ja skoro neku posetu jednog lažnog generala policijskog i tako dalje, o čemu ću pričati u naravno vremenskom periodu. Oni vole da mešaju, recimo, estradu i politiku. Estradu i policiju. Onda vole da mešaju policiju i politiku. Onda vole da mešaju policiju i kriminal. Znate, ako ste kriminalac, ne možda budete policajac. Jasno. Tako bi trebalo da bude. Ako ste policajac, ne možda budete menadžer. Jasno. Ako ste policajac, ne možda se bavite drugim stvarima. E, vidite, mnogi, ne pričam sad o časnim policajcima, svaka čast kapa dole, ali mnogi od tih policajaca vole da rade sve ostalo sa strane i vole da se bave sve tuđim poslovima. Čak i u tim poslovima da naređuju i tako dalje i tako dalje. I onda kad uzmete i izmerite, pa me sad pitaš kome smeta danas Saša Mirković, pa smeta tako i može što će da kaže, ajde, mislim, napusti moje prostorije. Jer ja sad ovom neću da pričam. Možeš da budeš kolega, producent, menadžer i tako dalje i tako dalje. Ili ti već respektabilna ličnost s kojom ja mogu da pričam, lažne generale, ne priznam. Aj, taj lažni general. Pa ne, ajde sad da ga zovemo XY. Bio sa nekom pevačicom? Rekao bih da da. Aha. Rekao bih da da. Da nije Dragiša Simić? Ni. Koji je? Sad mene to zanima. Ni. Vidite, otkriću ti jednog lepog dana. Odmah posle emisije. Odmah na naslovnu stranu Kurira. Da. To moramo opraviti, pa ovde si rekao, mora da... Slažem se, pa ne ima. Šta je sa njim bilo? Kako ste se zakačili? Ja se nisam kačio ni sa kim. Nego šta se desilo? Pa desilo se da voli čovjek da se meša u producentski posao. A šta? Pa ne, to je usud svih njih iz policije. Oni umjesto da rade policijski posao, oni misle da svoju značku mogu da koriste kao... Jedan je general koji ima. Ne, ne, ali oni misle da svoju značku mogu da koriste i u privatne svrhe. Službena značka znači OSL, ovlašćeno službeno lice za službene radnje. A ne da se baviš privatnim poslom i onda izvadiš privatnu značku i kažeš ja sam taj i taj. Aha, znači došao je kod tebe sigurno u kancelariju i... Nešto ti zanari. Nije izvadio značku, nije izvadio značku, on se predstavio. Ali nije bitno, bio je on najavljen, nije to sporno, ništa. I hoću samo da ti kažem koliko je to, kako bih to mogao da nazovem, ta alavost, znaš, ako hoćeš da ti pevačica bude žena, onda joj ženi pa kaže došao sam kao žena. Aha. Kao njen muž. Ako hoćeš da budeš Čekaj, on je hteo da ti vodiš karijeru neke njegove devojke, a ti si odbio 100%. No, može tako da se kaže? Pa, recimo da si blizu. Recimo da si blizu. Viš kako odmah ja tu procenim, nešto se tu zakuvalo. Recimo da si blizu, da. Recimo da si blizu. I tražio je sigurno veliki procenat i tražio je neke uslove, je li tako? Pa svašta traže, pa da, naravno, svašta traže, ali to ne znači da... Da može da dobije. Da može da dobije, tako je. Mene sad živo zanima šta se... Tu će te kafe. Pa reću ti, evo ti ćeš prvo saznati. Evo, jedva čekam. Jedva čekam. Znači, da se vratimo na ovo lepo dete, razumiješ? Lepo dete do opasnog deteta. Tebe kažu da si strah i trepet, da te se plaše, da si oštar, tačan, ali i pravedan. Zašto te se plaše?
Plaše me samo neradnici. Da nisam ja Saša Mirković i da se ne zovem tako i prezivam i da nisam poznat i sad recimo da uzmemo da, znaš, radio sam ja nekada onu emisiju, produkciju, onu emisiju nije ništa za sakriti. Da. I staviš ih iza panua i onda bira po odgovorima, ne vidi gost koje je iza paravana, ali bira po odgovorima koje mu je najumiljenija ličnost. Ličnost, da. Uvek su oni namrgođeni, krupni i tako dalje, uvek su njih birali. Zašto? Pa zato što oni nisu opterećeni bili svojim odgovorima. S druge strane, naš fizički izgled zna da prevari. Stvari, ti si jedna dobrica. Pa ja bih rekao da sam dobar čovjek, da. Ja sam rekao da sam dobar čovjek, za sebe mislim da sam dobar čovjek i mislim da sam precizan, jasan, nedvosmislen, volim iznad svega da pomognem ljudima, nikad nisam nikome odbio pomoć. Osim generala. To nije bila pomoć, da je došao i rekao to je žena, ja nemam brov nikad. Žena je ljubavnica, čekaj. Ajde, bar to kaže. Ajmo dalje, da. Žena ili ljubav? I to je vrlo to. Oni su govorili da je iza toga DEA, da je iza toga Amerika. Da, to su delovi policije. Sad, do kog nivoa policija učestvovao u tome? Mi znamo samo za Sentinog sina. Međutim, dobar deo policije je možda i sa ministrom i sa državnom sekretarkom bio deo te zakona. Mi još uvek ne znamo detalje. Ne znam, ali mislim da ćemo brzo da saznamo ili u nekom doglednom roku da saznamo. Imate činjenicu koju mnogi u medijima zaboravljaju, a to je ta činjenica se zove Darko Eles. Darko Eles je, da ga tako uslovno nazovem, mafijaški bos, kriminalac iz Istočnog Sarajeva, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Njega sumnjiče za jedno 40 ubistava u regionu. On se nagodio sa tužilaštvom u Bosni i Hercegovini pre 15-20 dana i dobio je 15 godina zatvora, a zauzvrat se obavezao da otkrije sve što zna o najtežim krivičnim delima. Između ostalog, on je dužan da sarađuje i sa, tako je definisano u sporazumu, i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. On će i našim nadležnim tužilačkim... Vraćeno mu je državljanstvo, tako da možda ide u Beograd. Da, i da mu nije vraćeno mogao biti ide, to je međunarodna pravna pomoć. Dakle, on će ovde svedočiti i otkriće, siguran sam, mnogo toga zanimljivog o uhapšenoj ministarki, da, lapsus, ali istina, uhapšenoj državnoj sekretarki Hrkalović. E sad, kad je ona to proštela, njoj je pozivo, dobila je koronu i završila je u zatvorskoj bolnici. Pažljivo, Mare, čita informer, da. Sve. Pa ne zna se da li je dobila koronu, ali uglavnom bila je u zatvorskoj bolnici. Jeste, i onda je ona pobesnila, kaže zašto Darko Eles da bude svedok saradnik, zašto on da otkriva sve, on je ubio 40 ljudi, ja sam naručio samo 3 ubistva, a i bolje ja da bude svedok saradnik, ona se ponudila. I mi smo dobili takve informacije kao i ti, Mariću. Ti vidiš da informacije idu prema nam. Ona je htela da, zapravo je tražila kontakt sa tužiocima, sa idejom da da iskaz. Sa idejom da da iskaz ili da ponudi neki sporazum, ne znam. Objavljeni su neki njeni iskazi, gde se ona klela u vernost Vučiću, režimu, da nije ništa uradila. Mariću. Da bi ona dobila status, to šta je ona uradila, to ćemo tek da vidimo. Ja nešto znam, nešto sam objavio u novinama, nešto ne mogu da pričam jer još do kraja nije provereno. Ali su to strašne stvari. A šta sam treba da vam kažem? Da bi Dijana dobila, da bi gospođa Hrkalović dobila status svedoka saradnika, ona prema zakonu prvo ne sme da bude šef ili šefica organizovane kriminalne grupe. Imala je ministra iznad sebe. Ja ne znam, ministar ili neko drugi. Ona bi morala da ukaže na to ko je, da je ona bila izvršavala nečije naloge. Ako može to da kaže... Kao šef kriminalne grupe ne može. Ali nije dovoljno samo da kaže. Ona to mora da dokaže. Ako ona to može da dokaže, ona onda i može dobije status svedoka saradnika i siguran sam da kada bi ona progovorila, mnoge stvari bi bila još jasnije. E sad ljudi misle da bi se srušila Srbija. Ali sam isto tako uveren da kad progovori, a progovorit će pitanje meseca, Darko Eles, da će mnoge stvari biti jasnije i u Srbiji i u regionu. Dakle, ovde se definitivno, i to ne samo u Srbiji, nego i oko Srbije svuda, sa glavnim ciljem vlast u Srbiji i predsednik Vučić, da se mi nalažemo, pravila se mafijaško-kriminalna hobotnica, mafijaško-kriminalno-tajkunska povlaka strani centri moći, hobotnica svuda
u regionu sa jednim jedinim ciljem, da se sruši Srbija. Jer Srbija smeta, Mariću. Srbija smeta zato što je politički nikad jača, ekonomski nikad jača, na međunarodnoj političkoj sceni. Kriminalizovanog Vučića treba srušiti kao mafijaša. Eto, to je ideja. Jeste, samo što im nikako ne polazi za rukom, jer Vučiću ne mogu da nađu ništa. Rezultati Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u poslednje 4 godine su bolje nego ikada ranije. Od kada je ministar Nebojša Stefanović na čelu ministarstva, broj ukupno izvršenih krivičnih dela u našoj zemlji je za skoro 9% manji u odnosu na isti period pre toga. Izvršeno je 17% manje krivičnih dela protiv imovine, 19% manje ubistava, a značajno su povećane zaplene narkotika. Tačnije, u poslednje 4 godine policija je oduzela 13,7 tona narkotika, što je za čak 43% više nego u istom periodu pre toga. Strašno je kada izgubimo i jedan mladi život zbog konzumiranja narkotika, ali MUP će uložiti sve napore da još smanji prisustvo sintetičkih i drugih droga na našim ulicama. Dosta toga je već urađeno. Prošle godine je otkrivena prva laboratorija ekstazije u Srbiji, a zaplena sintetičkih droga je značajno povećana. U poslednje 4 godine oduzeto je 1.800.000 tableta, što je 3 puta više nego ranije. Kada je reč o ubistvima, zahvaljujući napornom i posvećenom radu beogradske policije, rasvetljeno je više od polovine kriminalnih obračuna u Beogradu ove godine. To nije ni malo lak posao jer se radi o profesionalno izvedenim ubistvima. Poslednji u nizu rasvetljenih ubistava je ubistvo Luke Radulovića. Želim da napomenem da je značajno unapređena međunarodna policijska saradnja koja ranije skoro da nije ni postojala. Izuzetni rezultati su ostvareni u saradnji sa policijama Španije, Češke, Nemačke, Austrije i zahvaljujući tome su uhapšeni i procesuirane mnoge organizovane kriminalne grupe koje su delovale na međunarodnom planu. Mnogo toga je urađeno i na suzbijanju kriminala i korupcije u redovima policije. Od dolaska ministra Stefanovića do danas procesuirano je 768 policijskih službenika, od kojih je 110 bilo rukovodilaca u MUP-u. Svi ovi podaci jasno govore da je prošlo vreme kada nije postojala iskrena volja da se država obračuna sa kriminalom. Dolaskom ministra Stefanovića taj period iza nas. Jer danas ne postoje kriminalci kojima policajac ne sme da priđe, da zatraži dokumenta i da izvrši pretres njih i njihovog vozila. Za razliku od nekih ranijih perioda kada su kriminalci slobodno šetali ulicama i bili ugledni građani, koje niko nije smeo ni da pogleda kamoli uhapsi, više nema zaštićenih. Čovjek koji se nalazi u kancelariji Srpske napredne stranke, koji jako liči na Aleksandra Boškovića, nije Aleksandar Bošković iz Valjeva, i onda mi ipak smo jedna ozbiljna politička stranka, ja se ozbiljno bavim politikom i kad dobijem takvu informaciju, koliko god da je izvor pouzdan, volim to da proverim više puta. Znači on definitivno, kako mi kažu ljudi, nije bio u prostorijama Srpske napredne stranke kada je došla Žaklina Tatalović. Ali je interesantno da je uhapšen zajedno sa Darkom Šarićem, kada je Darko Šarić identifikovan od strane evropskih bezbednosnih službi, kao osoba koja je u specijalnom zatvoru, u sudu, odnosno pritvoru specijalnog zatvora i specijalnog suda, držala 2 mobilna telefona i 3, znači, dva satelitska telefona i 3 mobilna telefona. Pusti, ja nisam siguran da neki ljudi za svog života promene 3-4 mobilna telefona. Darko Šarić je po izjavama bezbednosnih službi iz Evrope u pritvoru specijalnog suda za organizovani kriminal raspolagao sa 2 satelitska telefona i 3 mobilna telefona preko kojih je naručivao ubistva ljudi iz kriminogene sredine i svojih bliskih saradnika. Kako je Darko Šarić mogao da ima 2 satelitska telefona i 3 mobilna telefona u pritvoru specijalnog suda? Vidite sad ovako. Darko Šarić je neometano naručio 5 ubistava. I oni su izvršeni. Ta ubistva su izvršena. Ti zločini su izvršeni. Ukoliko je to zaista tačno, a ja ću vam reći zašto je to vrlo opasno. Znate, ja neretko kao branilac idem u tu ustanovu da bi posetio pritvorenika. Vas tamo skinu do gole kože. Znači, ne postoji ni teoretska šansa da unesete jedva hemijsku olovku. Unesete zašto mora pišete na papiru, pa vam to dozvoljava. Ne, mobilni telefon još sa Sky aplikacijom. Što znači sledeće? Ili mu je advokat uneo tako što je dogovorio sa nekim da se to progleda kroz prste, to jest da se zažmuri na oba oka, ili mu je neko tih čuvara s kojima je napravio dogovor i tako dalje to dao, a sve je to na neki način rešeno da niko o tome nigde ništa ne govori. To je do te mere drsko bilo i bezobrazno da nemam reči. E sad, možda mislite šta su ovde radili.
zaista ne znam, zgrožen sam, zgranut sam i molim državu da ovo, da ovo reši, da se pohapse oni koji su odgovorni za ovo. Pa mislim i dužni su te strukture koje to rade da izađu na čistac. Jer... I to je nemoguće bilo bez... A to niko nema pravo da radi, ili tako? Ma ne da nema, ali to nema, ne može da radite bez određenih rukovodećih struktura u samom MUP-u. Vrlo me sad... Ako se poštuje red i zakon. Pa naravno. Znači, pa ne možete, mislim, prosto a to... A vi sumnjate na nekog? Pa mislim, nema šta da sumnjam, to je više nego očigledno, ali ajde sada da ne ulazimo u potpune detalje. Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Vuk Cvić, novinar Nina, novinar, slobodno mogu reći, istraživač. Bavite se istraživačkim novinarstvom i pišete o najgorim mogućim aferama iz sveta kriminala. Vuče, dobar dan, drago mi ste gosti. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, da krenemo od ovoga što je aktualno, to je slučaj Darka Šarića. Kako vi vidite to da je Darko Šarić iz zatvora mogao da naređuje to što drugi mediji tvrde? Pa on je za to osumnjičen, zvanično je za to za sada osumnjičen, da je u zatvoru koristio satelitske telefone i telefone sa onom čuveno već Sky aplikacijom koju su koristili kriminalci širom sveta. Uostalom, za tu Sky aplikaciju se sumnjiči i Belivukova grupa i glavni dokazi su zapravo prvi glavni dokazi su dostavljeni u aprilu prošle godine za Sky aplikaciju u slučaju Belivukove grupe. Vidimo da se to sad desilo za Šarića, da su dostavljeni ti kontakti koje on imao iz zatvora preko te Sky aplikacije, izgleda preko tih satelitskih telefona. Za to se sumnjičimo da nema objašnjenja kako je uopšte to moguće. Zapravo, u pitanju je pritvor u specijalnom sudu. To je najbezbedniji pritvor u Srbiji. On je pod strogim merama, savremenim merama, kamere. Prosto je nemoguće uneti to tek tako. To ne može da bude jedan zatvorski čuvar, ne može da bude smena. To za tako nešto je potrebna ozbiljna logistika. Neko je to morao da odobri, da bi zatvorenik takvog tipa, jer u pitanju je čovjek koji je bio optužen i dalje je optužen da je vodio narkokartel, međunarodni narkokartel. Za takvog čovjeka da koristi, to liči na Kolumbiju i na ono priče kada je Escobar kupio svoj zatvor. Ovo se desilo u zatvoru koji je bio najbezbedniji do sada. Bila su tu neka, ali su uvek uhvaćeni neki pokušaj, bilo je i pokušaj bekstva, ali su sprečeni, postoje, videli smo i snimke kada su, na primjer, Sretko Kalinić i Željko Milovanović pokušali da pobegnu, ali ovako nešto se nikad nije desilo i to je prosto nemoguće, teoretski je nemoguće. Znači, bez ozbiljne logistike i odobrenja nekog ko je uticajan, to nije moglo da se desi. To je posebno zabrinjavajuće. Mi vidimo za sada u tom zahtevu za provođenje istrage, za sada nema objašnjenja kako je to moguće. Da li će biti, dok li će nas daleko to odvesti, to je nešto jedna stvar koja neće biti moguća sakriti. Mi ne znamo šta imaju strane policije koje su otvorile tu Sky aplikaciju. To je izgleda počelo sa FBI-em američkim, bila je jedna druga aplikacija koja je bila podmetnuta, pa su onda stvorena je ova aplikacija Sky, koju su koristili kriminalci, zaplenjen je taj server u Francuskoj. Pustili su ih i pre zaplene da koriste, oni su skidali poruke. Vidimo da su te poruke sada preko Europola i Eurojusta dostavljene našem tužiloštvu, koje nije imalo ni izbora nego da postupi tako. Ono što je više nego očigledno, evo, vi ste čovjek koji je advokat Tokiju, to je neverovatnu mrežu koju su oni imali, sada to
prosto izlazi u javnost, ne samo u policiji, nego i u organima za koje nismo ni sanjali da su imali, to je tužilaštvo i sud. Ovo što trenutno imamo i gde se očigledno vidi ta podrška i dalje tim strukturama je nešto što je poprično zabrinjavajuće. Kako vi na to gledate kao nekog advokat tolike godine, gde imate direktno pravosudne organe koji su stali na stranu ljudi koji su, ajde kažemo, s ove druge neke strane zakona? Pa se po definiciji, nema organizovanog kriminala, a ako ti kriminalci i te bande nemaju blisku saradnju sa tužiocem i sa sudijom. Razumete? Prvo je tako bilo. E sad, da malo još neke stvari tu izreknemo. Ilija Milačić je rekao i kod Vlade Đukanovića u emisiji, a i službenog u predmetu, da je, kako se zove, njega Nebojša Stefanović osujećivo vezano za tu akciju protiv Belivuka i te ekipe. Dakle, sa jednim posljednjim objašnjenjem, kad je Nebojša rekao, a to je, ja sam toliko, ne znam, istrpljen i umoran čovjek od svega, nemam ni živaca, ni vremena, radite šta god hoćete, ja odlazim odavde svog mesta za 20-ak dana, pa vi vidite sa novim ministrom. I to je bila rečenica koja je sprečila akciju protiv Belivuka u tom trenutku. Dakle, oni Midrović su optuženi za ubistvo na šinama, ima i snima. Ne, ja pričam nešto drugo vezano za Ritope kuću, gde Ilija Milačić pita kao načelnik Beogradskog UKP-a, da li da krene u tu akciju, dobija ovaj odgovor od Nebojše. Dakle, on je to rekao i službeno i u TV intervju, pričamo Iliji Milačiću, koji je osuđen i presuđen na 7 meseci kućnog pritvora, takođe iz, da kažem, relativno sitnog dela u odnosu na celu tu priču. Ono što mene zanima kod ove Belivukove grupe, dakle, to su ne samo ubistva koja su počinjena, nego me zanima koga su oni sve planirali da ugroze na vrhu države sa možda tendencijom i željom opijeni sopstvenom slikom o sopstvenoj moći da dođu na vlast. Dakle, ja o tome sad ne mogu da govorim jer nije zvanično pokrenuta istraga oko toga. I mene više zanima taj aspekt, pa sumnjam da su hteli da likvidiraju članove porodice, ljudi na vrhu države, da bi, kako se zove, dokopali se vlasti, da bi uništili te porodice i da bi, kako se zove... Da li misliš da je neki politički faktor, inostranstvo, stajao iza te destabilizacije Srbije? Nemoguće da je jednaka mafija krenula na vrh države. E sad to treba videti, da li su bili opijeni, kako se zove, sopstvenom slikom, kao što sam ti rekao, nekoj prethodnih emisija, pa su samostalno donosili odluke, ili se krije možda ovo o čemu ti sada govoriš. Da su oni bili nečija pesnica. Vraćamo se na moju rečenicu, koja nije slučajno izrečena, pre 10 minuta, taman kad se čini da je rasplet blizu, pojavljuje se novi zaplet i novi lavin. Ali ti si joj isto... Osobu ne mogu da ispitam, jer ne bi bilo pouzdano. Ona je toliko bila pod tim sedativima, da je na sva pitanja policije, to je trajalo 4 sata skoro, odgovarala sa ne znam, ne sećam se. Ne znam, ne sećam se. Ona je rekla čak da se ne seća čoveka, misli da je on bivši policajac, da ne zna ko je i da se ne seća čoveka s kojim je bila u emotivnoj vezi, s kojim je živjela u jednom periodu svog života, živjela u istom stanu. Znači, ne znam, ne sećam se. Kao kad bi neko Marića pitao, Mariću, šta znate o Vesni Radosinoviću, on kaže, ne znam, ne sećam se. I kako s takvim čovekom da pričate? O tome ja pričam. Neko ko ništa ne krije se, ne ponaša tako. Dakle, očigledno oni nešto kriju. Oni kriju neku mračnu tajnu. Pa predložili smo bivšeg ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, sadašnjeg ministra odbrane. Predložili smo višeg javnog tužioca Natašu Krivokapić i nekadašnjeg direktora policije, u tom momentu tada i vršioca dužnosti i načelnika UKP-a, gospodina Rebića. Nismo predložili za svedoke. Ni jedan od svedoka nije ni jednim jedinim slovom gotovo pomenuo Dijanu Hrkalović. A kroz ovaj optužni predlog, ne samo vezano oko Dijane Hrkalović, nego i za jedan drugi, vezano za, to je već sad za gospodina Milenkovića, a to je već njegov deo odbrane, pomenje se isključio bivši ministar unutrašnjih poslova. Tako da, jednostavno, on mora da dođe ovde da da neke objašnjenja i mora da izrazim zaista čuđenje, to sam izrazio i na sad uvodnoj reči, da sam tužilac
ga nije pozvao čak ni kao svedoka. Znači, on nije dao ni jednu jedinu izjavu, toliko puta se pominje. Jednostavno, bez ovo troje svedoka, teško da možemo tu da dođemo da saznamo šta je zapravo bila istina. I ako se već po ovoj logici ovo troje ovde nalaze na optuženičkoj klupi, nema nikakve logike da se sam ministar unutrašnjih poslova nije našao tu na optuženičkoj klupi ili makar da je bio pozvan kao svedok. Cela optužnica, odnosno optužni predlog, ja se izvinjam, napisan je na osnovu toga što navodno je Dijana Hrkalović negde nešto usmeno naredila. Niti je ko svedok da je ona ide i što usmeno naredila. Niti je iko to posvedočio, niti je video, niti čuo za tako nešto, kaže eto usmeno naredila. Tako da to je samo po sebi neodrživo kao tako i jednostavno jasno vam je da neko želi da možda krivicu za njegova nedela svali na nju. Mi tražimo i suočavanje, ukoliko sud prihvati da Nebojša Stefanović bude svedok, mi tražimo suočavanje Dijane Hrkalović sa Nebojšom Stefanovićem, pa vidjet ćemo se. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković, pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac, pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da platim. Tako je, mislim, u suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u Beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znamo pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao, on, ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carin. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve roke. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, sve da ništa ne znate, Mariću, evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima, ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešani Kokeza, kažu i još neki iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme ga. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, i ole iskusniji carinik možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6. I to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. Na carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosečna cena od carinjenog vozila je skoro više od 2 puta manja
nego prosječna cena ocarinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gdje, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa ne, nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovdje prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove, koleginica zna, nisam baš ekspert za te, preskupe marke, od Gucija, ne brinite, nisam nije. Od Gucija pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao, to je moj teren. Kao bofulu robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kako je kilo? Taj uspon? To su, kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovdje. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su i zašto je dozvoljavao? Da su deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji. Da otmu vlast. Krađa, korupcija, krađa, krađa, korupcija, krađa, krađa, korupcija. Dugujem vam objašnjenje zbog čega neke od, dakle, medijskih poslanika sam okarakterisao kao medijske pripadnike NDH svojevremeno, jel te? Reč je o Draganu Jovu Čičeviću, čoveku koji je apsolutno medijski Maks Luburić, i gospodinu Milanu Lađeviću koji je medijski Dinko Šakić, ta dva, znate, medijska poslanika, jedan koji pripada Informeru, drugi koji pripada Srpskom telegrafu, nisu novinari, oni su propagandisti, znate. Mm-hmm. Propaganda je postojala još u vreme Hitlera i jedan od poznatih propagandista, Julius Streicher, je tada vodio jedan časopis polupornografske sadržine, Das Sturmer. Jurišnik. Jurišnik, tako je. E vidite, ovo su jurišnici. Mm-hmm. Taj se gospodin Julius Streicher u Nürnbergu na suđenju branio tome da je sloboda medija i da je on radio samo ono što je njegov posao. Naravno, sudije su citirale Saint-Justa i rekli, čini mi se sa pravom, nema slobode za neprijatelje slobode. U ovom slučaju duboko smatram da su ovi mediji Streicherovi potomci. Znate, potomci i propagandista najgore vrste, ljudi kojima ništa nije sveto u životu, koji govore recimo o tome da je neko tajkun ili da je neko nešto opljačkao, a samo gospodin medijski Maks Luburić Vučićević ima 4600, ovo je ekskluzivna informacija, 4600 kvadrata u Beogradu. Koliko je to hektara? To je pola hektara. To je pola hektara. Dakle, pošto naprednjaci to razumiju hektarima. Pola hektara ima samo gospodin Vučićević. Inače, Julius Streicher je obešen. Obešen je nakon Nürnberga. Ja duboko smatram da gospodin Vučićević ne treba i ni na koji način ne treba da deli tu sudbinu. Naprotiv, njemu samo treba suditi kada se sve ovo završi. Međutim, kad je reč o Partizanu. Partizan je pokušao, dobro ste to rekli. To je jako dobro poređenje. Čini mi se da je politika Nedićevska u Partizanu, ne mislim na Novaka, nego na Milana Nedića, ta politika u Partizanu preovladala, što mislim da nije bilo nelegitimno. Problem je u tome što, nažalost, ova vlast duboko smatra da je svaki iskaz kompromisa ili korektnosti ili, ajde tako kažemo, prijatnosti ili konstruktivnosti, u stvari odraz slabosti koju treba još više gaziti. To je problem. Znate, ako je neko konstruktivan i ako je neko spreman na kompromis i ako se neko ponaša pošteno u tom pogledu, ne napada ništa, jednostavno govori samo o stvarima koje su na drugoj strani i tako dalje,
Vi onda treba da imate elementarno poštovanje prema tome. Da pustite da jednostavno stvari funkcionišu na zelenom terenu, a ne na zelenom stolu predsjedništva. To je ono što jednostavno nije uspelo, jer mi imamo četvrtu godinu za redom. Pazite, da Partizan neće biti šampion. Oni su govorili da je iza toga DEA, da je iza toga Amerika. Jeste. Da, to su delovi policije. Sad, do kog nivoa policija učestvovala u tome? Pa mi znamo samo za Sentinog sina. Međutim, dobar deo policije je možda i sa ministrom i sa državnom sekretarkom bio deo te zakona. Mi još uvek ne znamo detalje. Ne znam, ali mislim da ćemo brzo da saznamo ili u nekom doglednom roku da saznamo. Imate činjenicu koju mnogi u medijima zaboravljaju, a to je ta činjenica se zove Darko Eles. Darko Eles je, da ga tako uslovno nazovem, mafijaški bos, kriminalac iz Istočnog Sarajeva, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Njega sumnjiče za jedno 40 ubistava u regionu. On se nagodio sa tužilaštvom u Bosni i Hercegovini pre 15-20 dana i dobio je 15 godina zatvora, a zauzvrat i se obavezao da otkrije sve što zna o najtežim krivičnim delima. Između ostalog, on je dužan da sarađuje i sa, tako je definisano u sporazumu, i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. On će i našim nadležnim tužilačkim organima. Vraćeno mu je državljanstvo, tako da možda ide u Beograd. Da, da. I da mu nije vraćeno, mogao bi da ide, to je međunarodna pravna pomoć. Dakle, on će ovde svedočiti i otkriće, siguran sam, mnogo toga zanimljivog o uhapšenoj ministarki, da, lapsus, ali istina, uhapšenoj državnoj sekretarki Hrkalović. E sad, kad ona to prostela, njoj je pozivo, dobila je koronu i završila je u zatvorskoj bolnici. Pažljivo, Mare, čita informer, da. Sve. Pa ne zna se da li je dobila koronu, ali uglavnom bila je u zatvorskoj bolnici. Jeste, i onda je ona pobesnila, kaže, zašto Darko Eles da bude svedok, saradnik, zašto on da otkriva sve, on je ubio 40 ljudi, ja sam naručio samo 3 ubistva, a i bolje ja da bude svedok, saradnik, ona se ponudila. I mi smo dobili takve informacije kao i ti, Mariću. Ti vidiš da informacije idu prema nama. Ona je htela da, zapravo je tražila kontakt sa tužiocima, sa idejom da da iskaz. Sa idejom da da iskaz ili da ponudi neki sporazum, ne znam. Objavljeni su neki njeni iskazi, gde se ona kleva u vernost Vučiću, režimu, da nije ništa uradila. Mariću. Da bi ona dobila status, to šta je ona uradila, to ćemo tek da vidimo. Ja nešto znam, nešto sam objavio u novinama, nešto ne mogu da pričam jer još do kraja nije provereno. Ali su to strašne stvari. A šta sam teo da vam kažem? Da bi Dijana dobila, da bi gospođa Hrkalović dobila status svedoka saradnika, ona prema zakonu prvo ne sme da bude šef ili šefica organizovane kriminalne grupe. Imala je ministra iznad sebe. Ja ne znam, ministar ili neko drugi. Ona bi morala da ukaže na to koje, da je ona bila izvršavala nečije naloge. Ako može to da kaže... Kao šef kriminalne grupe ne može. Ali nije dovoljno samo da kaže. Ona to mora da dokaže. Ako ona to može da dokaže, ona onda i može dobije status svedoka saradnika i siguran sam da kada bi ona progovorila, mnoge stvari bi bila još jasnije. E sad ljudi misle da bi se srušila Srbija. Ali sam isto tako uveren da kad progovori, a progovorit će pitanje meseca, Darko Eles, da će mnoge stvari biti jasnije i u Srbiji i u regionu. Dakle, ovde se definitivno, i to ne samo u Srbiji, nego i oko Srbije svuda, sa glavnim ciljem vlast u Srbiji i predsjednik Vučić, da se mi nalažemo, pravila se mafijaško-kriminalna hobotnica, mafijaško-kriminalno-tajkunska povlaka strani centri moći, hobotnica svuda u regionu sa jednim jedinim ciljem, da se sruši Srbija. Jer Srbija smeta, Mariću. Srbija smeta zato što je politički nikad jača, ekonomski nikad jača na međunarodnoj političkoj sceni. Kriminalizovanog Vučića treba srušiti kao mafijaš. Eto, to je ideja. Jeste, samo što im nikako ne polazi za rukom, jer Vučiću ne mogu da nađu ništa. Izvinite, poštovani gledaoci, što to moram da izgovorim, ali Vučiću peder. 11 godina sam dao sve od sebe da ne ukradem ni dinar, jer smatram da se tako samo časni ljudi ponašaju, da im je to obaveza, posebno oni koji su dobili poverenje narodu. Da se ne obogatim ni na koji način i da uradim sve što mogu za svoju zemlju. Slaviša Kokeza, ime koje bismo verovatno pamtili po funkciji predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali da to ime nisu pratile brojne afere. Slaviša Kokeza je čovjek čija politička karijera počela hapšenjem Radovana Karadžića, a završila se hapšenjem grupe Veljka Belivuka. Između se skupilo jedno 10-15 godina, tokom kojih je on
sva je prilika zaradio veliki novac. Uspeo se na poziciju predsednika Fudbalskog saveza Srbije, a onda utisak je isto preko noći nestao. Gde je nestao Slaviša Kokeza? Svi kažu, iako je tajna, ali javna tajna, da je čovek u Dominikanskoj republici. Bio je na Floridi, u Majamiju, kupio je vilu, to se zna, to je objavljeno, od 8 miliona evra. I živeo pa prešao u Dominikansku republiku, jer tamo je bescarinsko područje, takozvane offshore zone. Bilo kako bilo, Kokeze u javnosti već dugo nema, iako mediji pišu o tome da kompanije navodno povezane sa njim i dalje dobijaju više milionske poslove od države. A kako je sve zapravo počelo? Srpska javnost je za Slavišu Kokezu prvi put čula 2008. godine, kada je posle mitinga, protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali na ovom mestu, na Trgu Republike, zbog hapšenja Radovana Karadžića, sutra dan u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića se pojavio na konferenciji za štampu poznata ona slika sa čalmom na glavi i sa rukom u gipsu, zbog toga što ga je navodno policija, dok je kao telohranitelj štitio Aleksandra Vučića, prebila. Kokeza je postao potpredsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda one čuvene noći kada je na Marakanu upao tada vicepremijer Aleksandar Vučić. Nakon toga počinje Kokezin sportski, neki bi rekli i politički uspon, sve do pre dve godine. Mediji su pisali opširno nakon svedočenja Aleksandra Kajmakovića, takođe pozvan na razgovor u SBP, Kajmaković je opet navodno rekao da je njemu Kokeza savjetovao da on angažuje ljude Veljka Belivuka da obezbeđuju restoran Kasino u centru Beograda. Kokeza je saslušan i navodno je, i to je zapravo bila ključna optužba na njegov račun, odbio poligrafsko ispitivanje, čak i Vučić rekao da je odbio, a da je samo bilo na stolu jedno pitanje: da li je učestvovao u pripremi likvidacije Aleksandra Vučića. Nakon toga nestao je Kokeza, nestala je priča prorežimskih tabloida o tome da je ukrao 640 miliona evra, a polako nestaju i pitanja o tome gde je i šta radi nekada prvi čovek srpskog fudbala. Marko Novičić, Televizija Nova. Pustili smo njih da govore sami o sebi. Među uhapšenima su SM, bivši ministar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, DP, bivši pomoćnik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, DS, bivši pomoćnik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, ZM, bivša direktorka Agencije za borbu protiv korupcije, ZR, bivši direktor regionalnog centra Novi Sad, poreske uprave, a sadašnji pokrajinski sekretar za finansije, bivši MI, bivši zamjenik direktora Republičke direkcije za imovinu, NK, bivši sekretar sekretarijata za urbanizam i građevinske poslove, DČ, bivši predsednik opštine Mladenovac, MJ, bivši generalni direktor kompanije Dunav osiguranje, IF, bivši predsednik opštine Ada, BZ, sadašnji predsednik opštine Ada, Jđ, u svojstvu nominalnog kupca 70% društvenog kapitala TP Banovo Brdo, PF, u svojstvu predsednika skupštine TP Banovo Brdo AD, direktora Delta Brokera AD i ovlašćenog predsednika pregovarača u ime Delta Holdinga, RS, direktorka centra za akviziciju u okviru privrednog društva Delta M, predsednica UO Delta Investment Beograd, ZJ, bivši direktor uprave za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, ML, bivši direktor SRC Pionirski grad, MG, bivši zamjenik direktora HIPA Zotara Pančevo, ZŠ, bivši vlasnik i direktor privrednog društva Maksim Coj, predsednik UO Fudbalskog kluba Vojvodina, ŽŽ, direktor je vlasnik privrednog društva Biohemija DOO, AS, šef kancelarijske kontrole poreske uprave Paraćin, MM, tržišni inspektor odeljenja tržišne inspekcije u Sremskoj Mitrovici, a krivičnom prijavom obuhvaćen je RV iz Novog Sada, privremeni zastupnik kapitala HIPA Zotara Pančevo, koji se trenutno nalazi na izdržavanju zatvorske kazne zbog drugih dela. Dakle, ovo je svakako jedna od najopsežnijih akcija koje su pripravnici Ministarstva unutrašnjih poslova sa tužilaštvima sproveli ikada u borbi protiv korupcije i finansijskog kriminala. To je naravno neka akcija koju nastavljamo. Kao što smo vam više puta isticali, borba protiv korupcije je nešto na čemu nećemo stati i u toj borbi neće biti pošteđenih bez obzira na stranačku pripadnost, funkciju, državni položaj ili materijalno stanje. Dakle,
možete očekivati da će policija nastaviti intenzivno da radi na rasvetljavanju svih slučajeva na koje nam ukazuju, da kažem, za koje postoje dokazi i na koje nam ukazuju građani. Nećemo dozvoliti da se bilo ko izvuče u svemu ovom.